Ćao svima, dobrodošli nas na moj kanal, ja sam Nenad, ja me tu sa novim videom. Danas radim kako znati, znakovi da se sviđate da, ne, bože, znakovi da se sviđate muškarcu, bože, šta se ja sam ovo rekao, čekajte. Snimao sam video, znakovi da se ne sviđate muškarcu ili tako nešto slično, tako da to ćete imati dole u opisu, a sada vam radim znakovi da, kako, znakovi da se sviđaš muškarcu. Sad sam pročitao i sad sam vam rekao tačno. U svakom slučaju, ne znam koliko znakova ima, tu sam zapisala sve i sad ću da vam pričam to. Ukoliko se vama dopadne, obavezno ostavite like i subscribeujte se na moj kanal. Pišite mi u komentare šta želite od znakova takvih još da vam snimim. Bilo koja vrsta, samo mi recite i ja ću onda da smišljam, da razmišljam kako što sam ja prolazio, šta se dešavalo, što bi mogu vama prenesem. U svakom slučaju, možemo pređemo na video. Kada muškarac želi da izađe sa tobom. Znači, samo sa tobom. Kad te zove da idete sa društvom, ne sviđaš mu se. Ili je jednostavno previše onako povučen da ne sme da izađe samo sa tobom. Ali kada te već pozove i naglasiti da želi da ide samo sa tobom, mislim, naglasiti da idete samo ti i on, bilo gde na kafu, izlazak, bilo šta, znači da mu se sviđaš. I da hoće da pričate o tome, hoće da pokuša nešto, ako je stidljiv nećete pričati o tome, ako je stidljiv neće pokušati nešto da ti ne pokušaš, ali u svakom slučaju moraš da znaš ako te zove, samu, to je to, bit ćeš sjedan. Šalim se, Isuse. Sljedeća stvar jeste to da će ti se javljati prvi, znači nema onoga kao, ja sam muško, ja neću se javim, neće o tome ni razmišljati. Ima muškaraca koji to stvarno rade, ali ne kad je u pitanju osoba koja im se sviđa. Ako mu se sviđaš, on će se tebi javljati prvi, nećeš ti njemu morati uopšte, jer će ti se vjerojatno javljati 5 puta dnevno. Mislim, to radim samo ja. I niko više nije toliko retardiran. Ali da, javljat će ti se prvi. Kada god ste zajedno u nekom društvu, ti ćeš vidjeti kako se on ponaša. Znači, vidjet ćeš da je vjerojatno u društvu opušteniji, da je skroz drugačiji, ili da je ona vrsta koja je u društvu šmeker, ono, ili se nešto gubi, ili tako. A kad je sa tobom sam, onda promeni svoje ponašanje. To znači isto da mu se sviđaš. Znači, on će kod tebe postaće onako više, kako kažem, povučeni, stisnuti, neće biti toliko opušten ili neće glumiti tog šmekjara, nego će biti skroz normalan i opušten. U svakom slučaju, pogledaš kakav je kad ste u društvu zajedno i pogledaš da li se skroz drugačije ponaša prema tebi kad ste sami. Znači, mu se sviđaš, ali to je na neki način loša karakteristika, jer ne prikazuje punog sebe, znači ili tom društvu ili tebi, što znači da nije 100% iskren. Sad, ako je neki veći razlog, možda ti to saznaš dok budete u vezi ili bilo šta, ili sve jedno, ali to je isto stvar koju će muškarac da radi ako mu se sviđaš. Kada se vas dvoje družite, kada se zbližite, i sad ti ne znaš da li se ti njemu sviđaš ili ne, on se tebi sviđa, ako krene ti priča o svojim problemima, muškarci će to uglavnom raditi samo osobama u koje imaju jako veliko poverenje i to će uglavnom biti devojka sa kojom će da bude, znači ti se njemu sviđaš ako počne ti priča. Što ne znači da ti kada čuješ neke probleme koje ne možeš da izdržiš, to ne znači da ti trebaš njega da šutneš ili bilo šta slično, jer mu nije bilo lako, verovatno, tako da se otvori i nije to radio nikome nikad ranije, tako da to možeš da prihvatiš jednostavno i da mu pomogneš ukoliko je to moguće. Ok, ovo mislim da je sasvim normalno i kad je druženje u pitanju, ali muškarac će da te isprati kući ako osjeća nešto prema tebi. Mislim, to će da ti uradi svaki drug koji je onako zaštitnički nastrojen, ali nekako, možda neće uvek moći, ali taj muškarac kome se sviđa će biti taj koji će uvek da te otprati. Ukoliko možda ne živi u nekom drugom gradu, pa nema tu mogućnost jer trči na vozi ili bilo šta slično. Onda bit će uvek osoba koja će da te brani, znači u društvu ako te neko napadne, ako se posveđaš sa drugaricom ili ako se bilo šta slično desi, on će biti taj koji će stane na tvoju stranu. I mislim, bila ti u pravu ili ne, staće na tvoju stranu, iako će ti možda posle reći da u stvari nisi bila u pravu, ali logično će stati uz tebe, zato što mu se sviđaš i zato što si na neki način nežnija i zato što mora bude taj jači koji će da te podrži u takvom momentu i uvek će te braniti. Ono što je skroz logično jeste da će ti pruža previše pažnje, znači
javljat će ti se puno, to sam već rekao. Svaki put kad se ti javiš, odgovorit će iste sekunde. Kad god ti treba pomoć, on će ti pomoći, uradit će bilo šta. Kad god treba te saslušati, saslušat će te, uradit će bilo, bukvalno bilo šta. Kad god hoćeš da se vidiš u tom momentu, on će kao biti okej, okay, može. Pružit će ti pažnju za sve. I mnogi devojke to ne znaju da cene, već počinju to da koriste kad shvate da će nekog stalno tako da imaju pored sebe. Onda kao, aha, možda on samo mi bude tu sa strane, ako mi je kad bude zatrebao. Što je vama ružno ako radite, snimit ću jedan video vezan za to, pošto imam jako zanimljivu temu vezanu za to. Ali, ono, primetit ćeš da ti pruža previše pažnje, što muškarci ne rade toliko često. I kada vidiš to, znaš, gotovo, sviđaš mu se. To je to. I ono kao, mislim, ako se ne zna, ne znaš sa njegovim prijateljima još uvek, on će te upoznati sa svojim prijateljima. Ako nije osoba koja će da se stidi toga i koja nije u fazonu, ja znaš kao ja sam šmeker i ja samo zajebavam devojke, budem s njima na jedno večer, dve večer ili tako nešto slično. Ako mu se stvarno sviđaš i ako nije taj tip, onda će te upoznati sa svojim društvom i neće imati problema sa tim da kaže, znaš, ovo mi je devojka koja mi se sviđa. Mislim, ne moraš ti to da znaš da je on njima rekao, ali on će to uglavnom reći svom društvu ako mu se stvarno sviđaš. I onda će tebe da upozna i onda će to sve da postane logično. Ovo sam vam nešto pričao koliko ja znam, onako, nije samo iz mog iskustva, nego i iz iskustva okolo ljudi koje poznajem. I od svih priča koje sam čuo vezano za to, napisao sam to sve ovdje u telefon i odlučio sam da vam izbacim jer znam da vas to zanima. U svakom slučaju, obavezno mi pišite da li ste vi imali nekad situaciju da ste znali da se sviđate nekom i kako ste to saznali i vi kao muškarci koji gledate recite mi kako ste vi to pokazivali. U svakom slučaju, ostavite like, prijavite se na moj kanal. Prijavite se na moj kanal, znači ovo znači komentarišite, ne prijavite se na moj kanal, ali nema da si komentarišite i prijavite se na moj kanal. I vidimo se veoma brzo, što znači trebate uključiti notifikacije na zvonce, ako želite da saznate čim izađe video. Ćao!